I ove godine Udruženje građana NS Blok organizuje besplatne časove iz srpskog jezika i matematike za osnovce koji u junu treba da polažu završni ispit kako bi upisali srednje škole. Kako su saopštili članovi ovog udruženja, besplatne radionice održavaju se u prostorijama ovog udruženja na Bulevaru Oslobođenja na broju 151. Prvi besplatni časovi iz matematike biće održani sutra u terminu od 19 sati do 20 sati i 30 minuta, a predavač je profesor dr. Saša Igić, dok će prvi besplatni časovi iz srpskog jezika biti održani u sredu od 16 sati do 17 sati i 30 minuta, a predavač je profesor dr. Dragana Letić. NS Blok je saopštio da će časovi biti organizovani svake sedmice tokom maja i početkom juna meseca, a sve u cilju besplatne i dobrovoljne pomoći našim mladim sugrađanima, ali i njihovim roditeljima. Detaljnije informacije se zainteresovani mogu dobiti radnim danom od 12 do 20 sati na telefon 021 661 5503 i 065 580 1366. U NS Bloku napominju da su prijave otvorene sve vreme, ali da će oni koji se kasnije priključe slušati samo one oblasti koje su na redu, ali ne i one koje su već prošle. Kako navode, svi koji se prijave bit će i primljeni, te pozivaju učenike, ali i roditelje da se prijave i uštede novac za pripremu završnog testa.